Dobar dan. Dobrodošao. Kad si našao me budiš u 8. Pa, brate, mili, pa... Da znaš šta je problem tu najveće? Spavam još. A znam da spavaš, izvini što te budim. Jo. Ovaj, pa me zvao Burazir, onaj kablove što treba, znaš da završiš, kaže, molim te, zove ga da mi završi. Znam. Eto. E sad hoću da vidim baš ti kako to radiš, mi da si radimo 2 godine zajedno, nisam se još probizio pored tebe da vidim kako ti to radiš. Ali ako mogu da vidim da, znaš, da nešto naučim, brate. Nije pa, se razbudim samo malo, pa pićemo da radimo. Nema, koliko imaš tu poslesnicu? Pa ima. Imaš 2 sata? Pa i... Ima. Ne, znaš kako ćemo? Merdevine ima velike, znači zajedno se penjemo i onda mi kaže ovo, radi ovo, ovako, ovako steži, traku kupim sve. Ja mislim da je on kupio traku, ne znam. E, kupio, ali ja ću da uzem još 2, brate, šta ja znam, da li ih ima, da li ih nema, razumeš? Ne, da gde ćeš da uzmeš? Pumpu. Idem sad da mu sipam 1.000.000 benzina i da idemo da radimo. Samo da se malo razbudim. Dobro. Vidimo se onda u nastavku. Ne smem da ga gazi, brate. Nemo, nigde ne žudimo. Pa neću, zato što ne znam, brate, da se otvara haoba, nešto mi brda landara, vidiš. To ne valja, brate, da dođe. Da se zatvore kako landara, brate. Pa ne, no, sad ćemo da imamo. Tako, evo, za malo, viš, malo pa stižemo tamo, brate. Da rebotimo. Da radimo. Pa mora, brate, mislim, znaš. Ipak mi je brat, je tako? Tako, i ne da da skoristimo slobodan dan da to uradimo. Da. Šta leži ceo dan, ne ide ni vreme, ništa, brate. Tako je. Ovako ćemo to da uradimo. Pokazat ću ti. Da, da, ja ću sve da vežem, znači. A o, ti ćeš meni neke druge stvari da pokažeš. Hoću, no. Čekaj mi, a šta, jel smo mi loši posle kamere? Šta smo? Jel smo mi loši posle kamere? A, to. Mi smo sasvim drugi ljudi koji kad... Posvađamo se, brate, desi pa, se, ali to ponekad, traje 5 minuta. Pa, a znaš šta, pa ponekad mi je krivo, brate, ti kako se zove? Preteram, a? Preteruješ, brate, ne radiš ništa, a neki suze, razumeš? I onda se nerviram, brate. I ti bi se nervirao, brate. Jel' tako? Da. Ali nećemo o tome da se ne svađamo sad. Završi mi struju jednu, pa ćemo, lako ćemo. Ništa. Pićemo. Za 3 minuta smo tu. Pa da. A ti onda Kenja, brate, ovdje. Idemo, ovo. Može. Stižemo. A brate, jeste. Evo, vidi, ovdje bacaj šut, brate. A brate, ovaj hoće temelj da uradi šest redi bloka, brate, šta ćemo? Brate, to je mnogo, brate, razumeš? Da. 1,20 m, brate. Uvijek, da podiže. A to je mnogo, brate. 4 reda, ajde, do 5 nekako, znaš. Radiš cekaš, pa puniš, onda kaj? Da. Mnogo je, brate. 6 reda će. 6 redi, brate, to je mnogo. 6 stepenica, brate. Pa da, neko ima podrum, brate. Hej. Toliki. Znači, stižemo. Stiže, evo, ovaj je prodao plac ovde. 2000 je uzao, znači 5 ara, 10.000 je dao čovjek. Aha, ovaj. Da, brate. Pa, nije ni malo. Pa nije, brate, nego ovaj se prekao. Da ima struja, pa ajde, znaš. Pa zna, brate, ali jebi ga, brate. Neću da snimam njih. Ma nema veze, snimaj šta. Stižemo. Tu je Zed, tu je komšija, tu je moj burazer, tu je moj... I Lili je tu. Svi su tu. Ma da, došli da rade čovjek. A Lili je najvredi tu sad, znaš. A šta radi? Šta radi? Drži ruku u džep. Baš bi. Kao šmigle, kao... Sad će ga vidim, sva beo, brat. Aaa, gletuju. Gletuju, brat, radi. Dobro. Čekaj samo da se proparkiram, brate moj. Ajde. Ništa, vidit ćemo se u nastavku. Laži. Ajde, braći, može. E, besi me na zadatku. Jest. Objasnio sam mu šta treba. Koliko? Manje.
To je samo da napravimo spoj, da probamo da ga nađemo sa unimerom. Kako mi ide, šta misliš? Ide odlično. Višak delova? Da. Taj treći ne može. Ti ga ljušnjeme, ne budu ljušnjeme. Evo ga. I sad šta da radim? Gde ima još? Isto kao dole. E sad kao dole što si gulio, da, isto moraš. I taj, ja? Isto kao onaj što si gulio. Više, da. E, daj mi samo skalu. Kao što si spremio za kutiju razvodnu, isto to. Evo, skalu, pomoć, vidi. Nema veze. Možda treba nož da promenimo, vidi. Ne treba ništa, dobro. Znači, rekao si ovako zid. Tako je. I onda gde ide na gore. Imaš i s ove strane sve utikač dovodne. Dobro, sve će da stavim. Ovo sam ti rekao, ja ću dosta da ti pomognem sad, a i naučit ću dosta sad. Svaka čas, pa sve znaš. Jesu ti tu one klešta? Sve su mi tu. Samo volje i posao, brate. Čekaj, a koliko da ljuši, ovo je malo više? Ne, kao oni tamo što si. Za vezivanje, to. Tu moram razvodnu kutiju da stavim. Dobar dan. Kako ide? Odlično. Krećiš, gletuješ. Prije svi ste se umazali. Deca ti bela napolju. Evo idem. Ajde. Imaš da spode da legneš? Da legneš. Spavaš, tako da ćeš da radiš. Znači ovdje ima, znači, ovdje ima pet kava, brate. Pa zato ti kažem. Pet kava ima tu, a dobro. To sve spremamo, vidi tamo koliko imaš. Da. Dobro. Ništa, i ovaj ide isto... Isto, za kutiju. Svi ovi idu za kutiju, znači isto. Tu ide jedna kutija razvodna. Dobro. Dovodni kabel ćemo, vidiš tamo da imaš isto. Aha, onaj kabel tamo, da. A gde su još, čekaj samo da vidim, ja sam zaboravio kad sam to radio, da. No, pa da ne padeš. Ova cijela soba, evo ti iza tebe. Evo, sve te, brate, najebo si. A što sam najebo, nego, da li ćeš moći da vežeš? Znaš da prespojiš, imaš 20 kabla, brate. Pa imam i dva dovoda, tri dovoda, četiri dovoda, pet dovoda. Onaj zebel ide na pet dovoda, znaš? Na pet? Svaka soba ima dovodni onaj kabel zebel. Ovaj sad idemo ovaj, jel tako? Da. Ali ući ću je pored tebe, struju. Znaš gde će mi bude zeboro? Kod cata. Mislim, ne kod cata, nego kod sklopke. Pa prekidaček, to, isto. Evo, ovo su ti prekidači, moraš da znaš. A to je, a? Ne ide boja na boju, razumiješ? A ne ide? Ovo ide boja na boju, zato što je ovo utikač, onaj dole za usisivač što sam ostavio. A ovo mi je... Ali možda kažeš da mi ide prekidač. Ovo dobro, ljušteni. Da. Evo viš, hop, gotovo viš. Ali sam brz, jel? Ovo je gotovo. Tako. Sad krećemo, ja viš. Agregat su upalili. Da. Ključili. Moj agregat. Jak. Da. 6,5 kilovata, brate. Znači, 3 meseca kod mene. Krk nije uradio, brate. Znači, pali iz prve, radi. Opa. Telefon je višak. Na gradilištu nema telefone, nema ništa. Samo posao. Samo kamera. Da, kamera. I posle. Bravo, bez me. A vidiš, onaj prvi put dole mi nije išlo ovo, tako? Pa dobro. Ne vidiš, bote, evo sve, drugi. Treći, da je. Bravo. Hop. Bez me, idemo na malu pauzu. Nemoj, brate. A što ideš na pauzu? Gre mi se pivo dole. Šta ćeš ti da ti donesem sok ili vodu? Ima obična voda. Običnu vodu. Da. Ako te mrzi, ako ne mogu ja da ne... Ne, svakako hoću i ja da... Popiš pivo. Donesem pivo. Vidimo se u nastavku. Ćao. Može? Može. Vidimo se. E, gde, ko je dole? Nisam ponao kutije. Lili, Alija! Dođi unutra, ajde. Haos, vi šta je. I u grelicu lepoj, brate. Ma dobro čini, ali jebi ga, brate. Daj mi one kutije. Znaš one što sam bušio, jedno su tamo pravo pa desno. One kockaste. Ede, penje se, ja ću da ti dodam, ajde.
Drži se lepo. Ti. Ne, ne, kutije. Kutije plastične. Crne, kockaste. U stranku, ajde. Mali. Te, brate. Te, je li imaju one bele kao kutije bele? Daj, ajde. Daj, daj mi te dve, alo, nemoj da... Daj one bele, ajde. Pa da kreneš, Miloš. Koji? Soba. Svetlo. Svetlo, da. Svetlo. Svetlo sam nije. I ovo je svetlo. To moja tamo na prekidač. Ova dva isto. Ne, ne, ne. Svetla, jedan, dva svetla, tri, četiri, oni ostaju na drugoj kutiji. Dobro, a šta stavljaš sad tu? Stavljam ovo, kutikač. Dobro. Jedan, dva, tri, to je to, dovod, kabel. Evo, vidi sad kako se vezi. Ajde, da se vidim. Čekaj da pređem s one sad. Ovdje imamo tri utikača, vidiš? To ne moram da ispitam. E. Vidiš? Dobro, ajde. Tri utikača, imam evo dovodni kabel. Sa tri osigurača. Bacujem potrošače. Jedan. Drugi potrošač. Treći. Može i ovdje. Evo ti je sad lako, ovdje nemam prekidača. Viš, ovo ti je dovod. To je, ovdje nemaš prekidača, znači plava i žuta boja na boju. A ove, ostale, idemo ovdje, ide jedan osigurač. Vidiš? Aha. Drugi osigurač, ali to je dovodno. Ne znam ja, zato. Tri osigurača, zato ti objašnjam. I tako si rasteretio da su sva tri na posebnom osiguraču, vidiš? Bravo, evo stežeš to sa klješta, ne? Da, da, da. Evo sad samo obeležam. Eto, to ti je to. A kad ide prekidač, onda je drugačije šema. Ne ide boja na boju. Sasvim drugačije. Imam budale, klepne. I evo, sad ti dani boravak, malo te ne gotov. Ostaje mi svetla. Dobro. Isto, isto tu, a? Ne, ne, svetla idu na drugu. To ćemo mi izvijemo posle. Dobro. Dnevni boravak, bukvalno, evo, još malo gotov. Imaće svetla da se veže na dupli prekidač. Pošto ima četiri svetla, palit će se dva, jedan zajedno, dva, da, druga, da, da, da. Drug, posebno. Pa će vruće ovdje. Evo, ovamo sam zidao ja, vidiš isto. De? Ovo, kako sam zidao za kakav. Aha. A, mogu da zoomiram? Može. Kako se zoomira? Šta mi ćeš da tražim? Traku? Sad nemaš nokte. Pa ne. Probat ću. Daj meni. Evo. Eto, palio sam se već. Dobro, imaš pivo dole pa će se uladiš. A ovo što vi se sad... Koje? Ovo je ostala kablova. To ide boja na boju. Aha. Zamijeni 0-0. Znaju da snimamo? Da. Ovo bi sad, ovo mislim, nemaš prekidača, ovo mogu svakom. Da. Bitno je bilo samo da podeliš tri dovoda na tri. Pazi, to je to.
Miloše, znači, za struju si tata. Ozmijem da ti kažem, znači, nema tu, znaš ono, moram da kažeš šta, iskreno, brate, ti si za struju i vodu tata, a za ostalo ništa. Pa i ne treba da budem za ostalo. A šta, brate? Ne volim ja majstora koji znaš sve za to. A znaš šta, treba da znaš sva posla, zašto? Ne volim. Sutra ako nema posla oko vodi struje, znaš, u primjer, nešto da radiš drugo, razumeš? Pa zarađuješ, nisi gladan. Ja sam upravo. To je. Aj, to ćeš da probaš, a? Ne, bre, nego sam isključio da mi ne troši baterije, John. Sviđa. Da, bravo. Znači, to je masa, ali tako? To je uzemljenje, uzemljenje, da. A masa, šta je masa? Masa, pa oni zovu masa, da, to je uzemljenje. A to je uzemljenje, da. A ovo su ti, ovo ti je nula. Plus, minus. Pa plus minus se kaže kad je voltaža do 12 volti. Aha, kad je jače? 24, da kažeš. Kad je jače, znači faza nula. Ovo je nula, ovo je uzemljenje, ovo je faza 3 što smo odvojili prvo. Da, dobro. Ovo završim se, uzim dole. Što? Mokar sam. Kao što ti izraš ovde, ja ne znam. A evo, ja nisam se uzmanio ništa. Vruće, brate. Mnogo vruće. Bravo, bravo, Miloš. Dobro kad sežeš, brate. Pa mora, kontakt je to. Struje je najbitniji kontakt, da ne varniči, da nema lufta. I to je to. I staviš traku i završi si posao. Tako je. A koliko komada treba da radim ove kocke? Tri, a? Koliko ima ovde? A koliko ima ovde? Soba. Sve ću da rasteretim po tri osiguraču. To je to, a? Pa to idem dole malo. A ja ću da postavim ovaj, kako se zove. Joj. Mili? E, čekaj da nađem, spoji mi plavu i brown. Na polu. Čuti, ja, može? Može. Odvoj. To je taj. Kako to, bre, bez struje, bez? Pa na bateriju. Daj da vidimo ovaj drugi. Odvoj. I treći da nađemo. Mada, to je taj, hajde. Sigurno. Spoji opet. Čekaj. Puklo mi ovo. Odvoj. To je to. To je to, samo da vežeš sad, a? Da. Ovde imam ovaj tanje svetlo. Trofazna dovod. Odvojit ćemo tri faze. Ova tri kabla mogu da provučem. A šta zajebavaj ljudi, ne znaš da radiš? Nisi radio lepo kod babe, nisu u funkciji svi osigurači. Znači, evo ti, ja sad za ovu prostoriju imam tri osigurača. Za jednu. Dobro. Za ovu prostoriju 4 osigurača. To je 7. Već. A da li će da stane u tablo to? Hoće. A kad ćeš moći da dođe osigurače da stavimo? Osigurače su najmanje problem kad završimo ovo. To može? Treba je kupatilo da ubacim isto trofazne tri osigurača. Odnosno. Da li će biti trofazna, neće, ja radim to. Da, da, bolje ti, da. Bolje. Evo vidiš sad ovo, gde se na što ti pričamo, ovo nam je dovodni trofazni. Trofazni, četvorčini, da. Sad ovdje imamo tri faze.
kao malo pre što sam te učio. Da, ono ide zajedno. Ona ide ovde, jedna faza, druga faza, drugu fazu. To je tačnije da ste retio se na osiguraču. Sad ovde pošto je malo gužva, pošto ću ispati. Au, brate. Znaš da ne bi mogao ovo da radim ja? E sad, šta je tu problem? To je lako da se razvoji. Ovo ide boja na boja sad. Ovo ti je problem sad. Ne. Evo imamo još jedan utikač dole za očistivač. Njega mora da dupliram na jedan ovo osigurača. I svetlo ću da dupliram. Prekidač tačni. Evo ga prekidač. Njemu ide dovod ovde. Na ovaj slobodni. Znači, dva sam duplirao, da kažeš, o to mi je strašno. Sad, ovo je bitno. Gde mi je svetlo? Svetlo. Evo, tanka žica. To mi je svetlo. Svetlo. Gledaj sad kako ide. Sa prekidača dolazi mi plavo. Kad se spoje dole. To je to. Na ovo, brate. Ova mi ne treba. Ali ostavim da ima u rezervu, ako bude neka dupli prekidač. Sad ti nema šta, ovo kad vežem, ovo ostalo ide boja na boju. Ne znam šta da ti kažem, ali svaka ti čast, brate, znači. I lepo sežeš i sve. Pa moraš, to je najbitniji kontakt. U struje, čim do... Znaš kako izgori utikač, kidač? Brzo. Kad dobije lufta, uključi, isključi, dobije luft. Aha. I on varniči, varniči, varniči i tad izgori utikač. Au. To znam ovako, nikad nisam, ja nikad nisam imao rekombaciju. I mnogi nisu imao. Radiš lepo to, nema tu šta, brate. Pa svako svoj posao. Ja sam rekao malo pa mom zetu, rekao, on može celu zgradu radi struju. Pa radio sam, u celu zgradu. Nego mi dojadio to isto. I koliko ti treba, to je na 3 godine, a? Šta, bre? Struju da radiš. Građevini. Sam 25 godina bio na građevini. Pa ne, ne, ko kažem ti, za jednu izgradu da radiš vodu i struja, ti treba 3 godine vremena. Ne treba, ne znam koliko sture, za mesec dana. Za mesec dana. Ali imaš ekipu, imaš hiljati je. Da, a reci mi ovde, imaš ekipu kod nas što radimo Zale produkciju, zašto tu zabošavaš? Evo sad nema Duleta, nema nikog. Možeš i tu brže da radiš. Ne mogu ovde 50 stepeni. A gledaj sad. Mi sad kad ja krenem krok... Ja ne kasnim nikad. Ali gledaj, kad krenem kod Duleta da radim krok, ti možda štemuješ da staviš kablove? To sam i planirao, to ćeš vidjeti. To? Crtam da štemaju odmah. Tako je, nema tuž da. Da ne bi ja posle kočio. To sam i planirao, to sam te u ponedelj da kažem. Ako nema ko šta da radi, možeš krenuti štemanje i odmah vertikalno. Gile može bude s toga. Ja sam šef tamo, znači ja ću do gileta, uzmi hil ti mali. Ja sam do te u ponedelj da predložim. Tako je. I nek gile štema, brate. I pomalo i pirke. A u ponedelj treba nam punimo crkaža, brate. Pa onda ne može, svi ćemo na crkažu. Da. Tu ima posla. A dobro, ja na krov imam 2-3 dana i ćao. U, koliko tu treba građe, brate. Treba dosta. Pa oni veliki ekseri. Da. Žica da se veže, glede. Svašta nešto. A sviđa mi se kako radiš to, Miloš. Učiti me uči, ali kad nauči nije to ništa. Da. I bitno ako ne znaš koji. Koji ispitaš, šta imaš da razmišljaš koji je koji. Da. I ako si ti radiš, to bi ja razmišljao. Ja vidim gde on ide, ali bolje proveriti. Zezneš se za džabe, mislim. Bez veze, da. Alija! Stimam, brate. Proveriš sve i nema reklamacije. Tišina! Sad imamo, brate, samo badamo. Dodajemo zamjenje. I to je. I onda moram se penjem da stavim 3 kabla tu, tako? 2.
Ne, ne, onda ćemo da... Odmah uradimo ovaj sve. Završimo prekidač. Dobro. Prekidač dupli. Koliko, 10 žica imaš tu? Za... To je plus. To ti je nula. Minus. Uzem je. Da. Koliko imaš, 6 je, da? 7, brate. A šta je to, ništa. Nisam dobro započao. Izolujem i gotovo. Koja debljina sa kapla tu, viš? Evo to je. Če ovo je sređeno za trofaznu može, tako? Tako je za trofaznu može. Rasterećeno se. Može za trofaznu. Lagano. Moj Miloše, moj Miloše. Nije lako biti domaćin. Nije lako biti domaćin. Ovo nije domaćin. Teško kad znaš. Nego što je ovdje vrućina, haos. A što nisi skrivi to? Neću, da ću mnogo debelo. Ovo je tanki kabel što si provukao ovdje, šta je sad ovdje? On je samo za svetlo. Za napolje, a? Ne, za dnevni boravak, samo za svetlo. Aha. Ništa, evo. Ovu kutu je završeno, silazim dole. Može, pauza, kratka. Uf, brate, neće. Jel može? Može. EPP. Ovo, sine, ako ovo... Vidiš, 10 kabla. Ajde, Miloše! Ajde, ostavi pivo, bogati. Miloše! Ovo. Ajde. Idemo, a? Ajde, ajde. Se ponovo, jesi? Šta? Kako možeš da popiješ pivo, brate, pored goluba ovde? A šta da radim, zapušio mi se nos, više mi... Znači... Obrućam pažnju. Očekaj, ovo je se završio. Da, završio samo što ovo je. Ovo je tu, a? I gotovi smo. Ajde, vidimo i to. Uzmi klješt, uzmi šta god. Imaš. Jo, brate, sad moramo ispitivanje. Pa ispituj. Jesi mi druga iz ovih traka. Oni me... Ko je dole? Kako se zove? Alija! Ali! Ali! Evo, ovo je dovod. Taj dovod, da. Trofazni. Šta treba? Prvo vidi tamo u mojem koferu, ostale još jedna iz ovih traka. A? Ima traka u kutiji, to je to. Zanimljivo. Idemo dalje. Što ovdje imaš, brate? 5 kabla, brate. 6. 7. Au, brate. Taj, šta je to? Dovod. Pa taj mali što staviš sad? Dovod jedan utikač. Šta nema? Ima ovaj, gledaj u kesu, gledaj negde. Traka, obična crna traka. Jedno. Ja mislim da smo jedno, ne znam. Još jedan, gledaj na sto tamo gdje su jelišta. Hoćeš da objasniš malo ljudima to? Pa sad ćemo da ispitujemo kablo, iskreno. Ovo mi je bilo jasno. Pa ti imamo tri faze. Da nije u džep. Jeste. Evo ima ti još jednu opet. Sada je ova naša. Neka, neka, imamo novu. Ajmo ovako. Miri, baci to, nemoj se zajebaš. Da da vidimo kako ćemo ovo sve da skupimo tu unutra. Ovo sve da ubaciš sad. To je to, odlično. Ima mjesto. A zadržimo ovdje kablo, ja. Prvo ćeš da mi daješ... Mili. Spajat ćeš mi utikača prvo. Kad ti budem red. Taj je vezan, taj je vezan.
ta multikače. Ne prekidače. Čekaj. Idemo dalje, ne valja ovo. Ovo ti najdeblje do sad. Pa da, ne valja. Sad ćemo da pručemo ovdje na drugu ruku. Možemo jedan ovdje. Jesi pijan, jesi? Ne. Kako nisi popio 8 piva, brato? Ovdje mogu vruće. Ovo je vruće. Da je ova nova vruća i više nemamo tako. Ovo je? Da, to kažem još ova dva. Ovo je ovdje, šta ti je? Evo, sjelica. Lidi, dosta, Lidi! Čuti. Sad ćemo. Može. Spoj mi. Šta je to? Sad nije. To je prekidač. Šta si? Prekidač. Sad čekaj. Si spojio plavo i brown? Plavo i brown si spojio. Plavo i brown. Odvoj. To je to. Znači ovo je prekidač. Prekidač. Evo ga prekidač. Obeležio sam ga. Ja vidio sam. Idemo dalje. Utičnic. Može jedna utičnica. Utičnica dola, ajde. Šta je to? Ne čujem te. Utičnica dole. To. Utičnica, ajde, možeš spojiti plavu i odvoj. Dobro, živa struja. Spoji onaj u... gdje ima još utičnica? Koju ste provukli? Ajde. Sjelica može. Čekaj, imamo... Malo je teško, a? Odvoj. Šta je to? Svetlo. Sijalica, ovo je prekidač. To je soba sijalica. Soba sijalica. Daj mi prekidač sobe. Evo ti prekidač. Prekidač sobe, ponovo. Je to prekidač sobe? Da. Daj. Si spojio? Jesam. Gledaj, ovaj imam. O, brate, ovo je... Probajte. Ovo je prekidač drugi. Kuhinski. Nemaš kuhinski? Evo ti ga, taj. Taj. Taj, brate. Znači ovo i soba, to je to. I to je sjelica, tako je. Ovo je prekidač. Tako je. Prekidač, sjelica. Hvali mi. Fali mi taj prekidač i svetlo, to je to. Daj da vidim šta je šta. Može. Odvoj. Znači prekidač isto. I ovo je svetlo, aj spojite svetlo. Svetlo u kuhinji. U kuhinji tu? U toj dnevnom boravku. Ali nemate šta, taj kabel mi ostao. I to je to?
da vezam se. Samo. Ovo je? Sve. Taj tražim izgleda. Ajde, braćo, ajde, ajde, invalidi. Ste spojili? Spojeno? Gledaj sad, kad je taj? Kad je ispao, majke. Nisi ga ubosio. A to je taj, nema dužda. Odvoj. Svetlo. Dobro. I šta mi je onda ovo ovde? Ovo mi je živa struja. Ovo ti je utičnica u sobu, evo. Da. Aj, spoji utičnicu u sobi, ponovo. Utičnica ono u čošku, u vamo. Ajde. To je to. Odvoj. Zato je nisam ni sad vidio. Evo, znaš sad koja šta je? Znam. Znaš. Sve mi je jasno. Delimično. A pre sam jednu grešku, da? Šta je, koja? A kaže da znaju ljudi. Pa što sam savio isto. Sad ne znam šta je prekidač, šta nije. Daj mi sobu prekidač. Ponos. Miri! Soba prekidač. Daj, mora odmah da vezu, ne vredi. Da se ne zeba. Si stavio, Mili? Prekidač? Odvoj. Dobro, prekidač, svetlo sobe. Idemo. Prekidač, prekidač, svetlo sobe. Prekidač. Ove dve se spajaju. Prekidač sobe. Znači ove dve se spaja, ovo ide na napon. Može ovde. I taj napon mi završava. Ovo ide boja na boju, nema šta. Ovo mi ne treba. Nemam dupli prekidač. I ovo je utišnica od sobe tamo, znaš. Ovo. Dobro, znači sad. Sad imam ovaj drugi prekidač. Da proverim samo. Ajde, pa... Tu, taj prekidač. Odvoj, zapamtio sam, dobro. Soba, a gde mi je svetlo? Evo. Ne, nije to svetlo. Savio sam, jeste. Nije be, to je, jeste svetlo od ove sobe vama. A to mi treba. E, ovako ćemo. Ovako ćemo. Prekidač, dovod ide na novi dovod. Izlaz na bravo. Dobro. 0-0, faza, faza, to je to. Čekaj da slimam ovo, majkite. Pomeri ruke. Pomeri ruke da vidim jedno nešto. Ajde, brate. Sad se dovodi u pitanju. Rasteretimo faze. I posle ide boja na boju. Daj mi onaj telefon. Ko... Boja na boju. To je to. Ništa. Sad stežamo gotovo. Posle samo žuta na žutu. Plava na plavu. I završili smo se. Završili smo ceo dekat unutra. Ostaće nam s polja ono kupatilo. A ovaj kabel što viri tamo, viriš, što viri tu viriš. Da, da, to idemo odande s polja kad budem radio terasu, ovaj kuhinju. Aha. I kad budem radio kupatilo. Oni ovaj deo mogu da zatvaraju, završavaju unutrašnje radi, imaju dosta posla. Tako da ih ja ne kočim. Tako je. Završao moj klip još malo. Izolujemo. To je to.
sad ovo ostalo, što bi ja rekao, i moja mama bi mogla da veže. Ništa, hoćeš da uradiš objavu, brate? Hoću, ljudi. Baš je dugačak klipa, da ugasim. Unimer, da ste nam živi i zdravi, hvala vam svima koji nas pratite. Pozdravi Neven Leskovac. Pozdrav za Neven Leskovac, kolor unutrašnjih radova, spoljnih radova delimično. Njihovi materijala, hvala svima koji ste na Patronu. Pratite naš novi zaleprodukcije.com sajt. Tu imate sve aplikacije i naše majicu prodej. Vidimo se u sljedećem klipu. Imamo se na živi zdrav. I hvala Miloše što si pomagao mom bratu. Svaki ti čas nisi teo da naplatiš ništa. Radi si i bez kamera ovdje, došao si 4-5 puta. Da, hvala ti puno, znači šta hvala god treba, njemu, tu sam ja za tebe, brate. Tu sam, nisam ja, znači hvala, ja. Niste častili, ali ćemo to javno. Znači, čao.